Pa gdje ste vi, braćo moja, kako ste mi dobrodošli svi u četvrtu epizodu ove lude igrice pod imenom Carpool Sale Simulator. Prije svega, lajkujte ovaj klip, ajmo brat, bratu, 4223 lajka, jel možemo? Ja mislim da možemo. Lupte subscribe, upalite to zvonce, a ja se nalazim trenutno u komšilku zato što sam došao da kupim neko moćno auto i nakon tog idem na aukciju, znači tačnije na aukcije, bukvalno tamo ima imam osjećaj da ću da kupim nešto brutalno. Kao što vidite, trenutno imam preko 750.000 dolara. Otkud mi? E pa prodao sam sva auta što sam imao i bukvalno imao sam sreći sa jednim Porscheom. Znači kupio sam ga za 100 i nešto hiljada, a prodao sam ga za 300.000. Znači profitirao sam životom. To je se desilo između epizoda. Kogod nije pogledao prethodne videe, obavezno neka pogleda. A sad bi mogao da kupim realno, pa evo ovo mogu da uzmem čudo. Znači lijepo izgleda, dobro. Koliko je para, ljudino, samo mi reci. Znači samo mi reci odma. Halo, halo, slučaj, evo ti 22.000 i doviđenja. Znači 22.000, doviđenja. Ćao, zdravo, hođeš, hođeš, nećeš, nećeš. Dobro, evo ti 23.000, 23.500 dolara. Jel može tako? Ne može, jel? A može, okej, super, hvala lijepo, doviđenja, znači ljudi moji, kupili smo novu vozilo, znači novu vozilo je tu, odmah ga šaljim tamo, znači pred svoju firmu, razumiješ, pred svoje ozbiljno preduzeće. Opet kažem, ako niste lajkovali video, lajkujte, znači hvala vam puno na ogromnoj podršci što se tiče ovog serijala i obavezno mi predložite dole u komentarima, znači da li želite još nešto ovako slično da snimam, razumiješ, to će da bude bez ikakvih problema, razumiješ, snimljeno, samo ako vi želite. E sad, znači 12 sati i 40 minuta, a u 1 počinju aukcije. Da li ja imam vremena? Čekaj, barem da slikam ovo auto. Znači sad ćemo ovako, idemo kamera, ajmo laganini. Hop, jedna slika, dobro, dosta ja mislim, samo da vidim, joj, ovamo imam neki slika, znači od prethodnih auta, samo da ovo izbrišim, to je to, ovaj kombi ćemo da objavimo, znači, ne mogu ga sad objaviti, moram ga možda popraviti prvo, a da li imam vremena da ga popravim, čekajte, ajde, ovako ćemo, direktno ću ga tamo, znači, da pošaljem, bukvalno ću sad da vidim da li ima išta od kvarova, ako ima te kvarove ćemo da uklonimo, a ja za to vrijeme odo na aukcije već kasnim, znači, vi to popravljajte, eto mene za jedno pola sata, mislim u igri pola sata i nadam se da neću previše da zakasnim na aukciju, znači mislim brate moj već kasnim, razumiješ, sad koji je auto po redu, ja stvarno ne znam, moram da požurim 1 sat i 39 minuta, a u brate moj, pa ovo vrijeme u ovoj igrici je čovječe ko sekunde, e možda u sljedećoj epizodi ljudi kupim, jao kasnim ja već pofino, ali dobro nije ništa specijalno ovdje bilo, znači možda u sljedećoj epizodi, ako ne u sljedeću, onda onoj tamo kupim kuću, znači ko zna brate moj, ovo iskreno da li da kupujem, pa ne znam, evo daću i ja, znači 100 i nešto dolara, gotovo 200 ću dat, znači 187 dolara, ajmo dalje, možda i kupim ovo čudo, mada iskreno ne kupujem se, znači šta će mi ovo, šta će mi, mogu da napravim da prodam ovo za neki 20-22 hiljade, tako da ako gledam neki manji profit da napravim, to mogu bez ikakvih problema, ali neće ovo kupiti, znači definitivno ovo ne kupujem, ovamo desno vidimo šta je i kako je, znači malte ne sve u redu sa autom, izuzev ovog prednjeg kraja što je samo ofarban i to ti je to. Ali to nema veze, pa logično, ajde, jel se prodalo, jest, okej, šta je sljedeći, jao brate moj, pa nikakvih auta ovdje, pa ovo, molim, 49.000 početna cijena, a u ljudi moji, a u braćo moje, evo 2000 odmah, 2000 odmah u startu, evo sad 1000, razumiješ, znači 1000, ajmo opet 1000, znači ovo auto moglo realno da vrijedi, mislim dok je ovi par na aukciji, razumiješ, to ti je to, ajde da vidimo, molim te da ga kupim, znači ja ću ići do možda nekih 70.000, znači ću ja da idem, e sad ako ga uspijem kupio sam ga, ako ne uspijem nikom ništa, bože moj, šta da se radi, mada iskreno volio bi, znam sad da bude sljedeći Lamborghini, ja bukvalno sad mogu da kupim Lamborghini, braćo moja, i da budem ko na konju, ajde da vidimo, mislim da je ovo auto definitivno moje, tako je, a sljedeće vozilo je, ovo je, znači, onaj Mercedes C Coupe, jel tako, i početna cijena je 54.000 dolara, znači, evo ja dajem odmah, znači, 4.600 sam dao, okej, evo sad 1.100,
Ja volim da zaokružim, braćo, znači volim da zaokružim, pa to ti, ajmo dalje, sa ovim autom idem do nekih, molim, kupio sam. Ja taman krenuo reći, idem do nekih možda 70-80 hiljada i eto, kao što vidite, znači dva auta su tu. E, ovo auto je vrh, braćo moja, samo iskreno ne znam koji je auto, ali nema veze, ovo odmah šaljimo tamo, a ovo ćemo da odvezemo na točkovima, razumio? Znači da odvezemo na točkovima, nadam se samo da nije pokvaren. Ne bi rekao, s obzirom kako ide i sve, znači ja bi rekao da je ovo mašinica opasna, ićemo ovamo samo da provjerimo da li je sve u redu s autom, taman je se ovaj kombi popravio. Nemoj sad da ga slupam, gas mašinu, hop, da vidimo gdje je ovaj majmun. E, pa to mi rec, to mi je najvažnije, jel ovo sve popravljeno, sve urađeno, super, palimo mašinu, ajmo u rikver, znači idemo sad, braćo moja, da možda operem auto. Čekaj, gdje kamera okrije, mislim da se okrijeni kamera, neće ljudi moji, nekad hoće iz prvi da se okrijeni, a nekad neće, ne znam šta je, hop, koč tu, ajde da vidimo šta možemo da sredimo, ja ovdje mi auto, ja ovo sve buđim, to je to, dosta, ne se skucat, dobro je, mislim da sam stigao, definitivno nisam, oštetio kombi, sva sreća, idemo sad ovo čudo da parkiramo, i onda ćemo da stavimo da ga prodajemo, to je to, sasvim logično, znači op, ovako, koči, mislim, razumiješ, u gas, motorno vozilo, laganini, i sad da vidimo, braćo moja, za koliko ćemo da prodamo ovo čudo, ajde vidi ovo nešto internet za ovo igrice ljudi, jel moguće ovo? Aha, evo ga, dobro, super. E sad, znači, koliko da stavim, pa joj, kombi, nov. To ćemo da napišemo, mene je izašlo skoro 26.000, ja ću da stavim, brate moj, stavit ću možda 40.000, ja mislim da je to prihvatljivo, okačit ćemo ovu sliku i to je to, ode ovo vozilo brzinom svjetlosti ljudi moji, a za to vrijeme ja odo da odvezem ovo auto tamo, znači ajde da vidimo kako ovo ide, pa iskreno i ne ide baš nešto u startu, ali mislim da je opet dobar, koči, gledajte, Golfa dvojke što se ovdje radi, ovo auto je znači u redu, to mi je najvažnije, ajmo lagano, sad nemoj samo da ovdje udarim u svoje auto, to će da bude opasan problem. Op, idemo sad ovo auto da sredimo. Znači i ovo ćemo brzinski ovako da uradimo i realno mogao bi da stavim neke fele na ovo auto. Znači mogao bi da stavim neke fele, sad evo možda ćemo ove da ostavimo, znači 1.500 dolara, nije puno para realno, i uzijet ćemo šta ja znam, uzijet ćemo, brate moj, evo na primjer ove tablice, idemo tu update i to ti je to, čisto reda radi malo da ne bude da nisam ništa uradio. Okej, e sad da vidimo šta je sa ovog auta. Znači šta je sa ovog auta, Rocky, rec mi da nema kvarova, znači, brate, moram ga parkirat ovamo, ajoj, evo parkiran je 100%, aj mi sad reci da nema ništa, pa to mi je najvažnije, šta je sa autom ljudi, neke zvukove jako čutne ispušta, kao nije ništa sa njim, stvarno nije jasno što, okej. Ovo auto je već manje više sređeno, tako da nemam šta da radim, mislim da je spušten koliko može da bude. Ako nije, možda da ga odim i da spustim, ali vidiš ti ovo, brate, dok se auto ne opere, znači boja ne može da dođe do izražaja. To je jako loše, tako da ovo ću auto definitivno da operem. Ajde ovamo da provjerimo da li je auto spušteno, znači, op, oči, dobar dan, evo mene opet, koji je ovo već put danas, okej. Opet ovo lagano, estancar, gdje mi je ovo suspenzija da vidim, okej, izgleda da nije, au, brate moj, pa pogledaj koliko je samo opasniji kad je spušten, pa to je to, druga priča totalno, i kao što vidite i noć je pala na polju. Znači i noć je pala na polju, ništa ne valja, ali nema veze, ovo ćemo auto ovdje da parkiramo. Op, koči, opa, lagano, parkiraj tu mašinu, gasi vozilo i idem dok će prvo da prespavam, pa ćemo onda da vidimo šta ćemo sutra. Vrijeme je za novi radni dan i za nove radne pobjede. Znači, za ovo auto još, mislim, ovaj kombi još uvijek niko nije došao, ali vjerujem da će doći, da će da se proda, znači, bez ikakvih problema. E sad, znači, ovo auto slikamo, lagano, ajmo ovako, jedna slika, dobro, ajmo ovamo preko ograde da slikamo, znači, malo i svoj salon, razumiješ, nek tu uđe da vide ljudi da je to kako treba, lagano, i sad da vidim koliko me je ovaj auto zapravo izašao, braćo, znači ovako slika 1, dobro, i ide slika 2, i stani, koji je ovo auto, ja sad ne vidim,
nemam pojma koji je tačno auto, ali nije ni bitno, napisat ćemo najjači auto na svijetu, jel može, može, brate, mene je izašlo preko 70.000 i ja da stavim cijenu ovog auta 130.000, znači 130.000 lagano, to je to, valjda se nisam zeznuo, avraćo, valjda se nisam zeznuo, jer mislim da sam ga precijenio, ali ne, vezi, skoro sam ga za duple pare čovječe stavio. E sad, ovo auto odo ja da operem. Znači idemo da operemo ovo auto, lagano, lagano, i danas su aukcije, znači u 11 sati ovdje počinju i danas aukcije, već se narod tu skuplja, znači poranili su dobro. Opo, koč, koč, polako, polako, ja mislim da je pumpa u ovom pravcu, jo, jo, brate moj, što se auto zabacuje, znači ova C klasa je vrh auto, al buraz, a možda i nije. Možda i nije, joj, ja sam skroz, znači napravio krug, a sa druge strane mi je tamo bila pumpa, ali ne vezi, taman da se provozamo i da vidimo kako auto ide. A ovo, brate moj, on više drifta, ne! Gotovo, ljudi, šta ti napravi, znači ode auto skroz. Joj, ja sam kretin, joj, ja sam kretin, bolam, pa nisam imao ništa da radim na auto, da sam ga sam polako vozio, bilo dobro. Ne vezi, ne vezi, rećemo da sam ovo namjerno uradio, ali gledaj auto, ali se zabacuje, brate moj. Hop, koč, koč, sad, koč, ajde. Hop, neće ljudi, ovo, mislim, neće pravo nikako da ide. Okej, okay, evo me, tu sam, valjam sad ponovo popraviti auto. Okej, okay, de ljudno, znači operi ga na brzinu, evo ti $50, operi ga, nek se sija, pa će opet postati da ide na farbanje, joj, joj, živote, tačnije prvu popravku bi trebao da ide, tačnije prvu na popravku, pa onda na farbanje, nema veze. Koliko mu treba ovdje dugo da opere ovo auto, da vidimo, pa dobro, dobro, brzo ovo ide, znači već je preko 60%, ajmo laganini, laganini, koliko je samo ljudi moji igrica ova zarazna, to je čudo jedno, M za gledat, M za igrat, znači ne znam šta vam rekao. E sad ovdje, nažalost ova pumpa je zatvorena, ali čuo sam da će da dođu neki novi update-ovi i svašta će nešto novo da se izdešava ovdje, tako da bit će to jako, jako zanimljivo, a mi sad idemo polako, znači ponovo do automehančarske, nadam se samo, opo, dobro, dobro, dobro je ljudino, dobro je. Nadam se samo ljudi moji da ovaj ima mušterija ovdje za ova auta, to je to, skuplo je se ovamo ljudi popino, de koči, koči prijatelj, ajmo lagano, molim te sad da mi puno ovaj ne naplati, znači evo, evo, stiguo sam laganini, pop, izađi iz auta, znači koliko je para, jao, dobro, $154, nije puno, a ja za to vrijeme odo ovamo da prodam neka auta, znači evo imamo i za kombi čak mušteriju. To je to, to je to, joj, ali dolazi mušterije, joj, ali radi salon, braćo, moja braćo. Op, koliko je, samo sekunda ljudi, samo sekunda, ja imam, znači ovdje ova 3 skill poena, to sam zaboravio da vam kažem. Okej, sad ćemo ovo, znači da ovaj otključamo, onda ćemo opet za bolje cjenkanje. I mogao bi još nešto, šta bi mogao, znači happy customer, da li da to otključam ili ovaj kao low damage your vehicle now take is, aha, okej, aj kup ćemo i to ćemo da otključamo. Čekaj, jesam otključao, valjda je, nisam otključao. A ovo mi je već otključano, dobro, znači mogu, ajde sljedeći ćemo ovo sad da otključajemo, tako da to je dobro. E sad ajde da vidimo, znači što se tiče auto je 100% uredno, koliko para, 130.000 ti daješ, halo, slušaj, evo ti daj 95 i vozi ga da ga moje oči više ne vidi, da ga moje oči više ne vidi, ajde molim te. Hvala lijepo, doviđenje, sve najbolje ti želim. Gdje se Roki, kako je, koliko para, znači vidiš i sam, tu su neke stvari farbane, ali auto je u redu. Halo, nemoj to raznači, evo daj ti 37.000, 37 i vozi ga što se mene tiče. Ajde, nemoj da se cjenkamo previše, hvala lijepo, evo, ljudi moji, ali mi ide, znači sad ova prodaja, pa ovo je zakon stvar. E, da li ovamo ima šta, znači imamo tamo da sakupimo, ona čuda, jel ovaj popravio, jest, znači sve u redu, jel tako, tako je, hvala najljepše, idemo nazad, idemo da slikamo ovo auto i da ga prodamo, znači braćo, ja sad... Ništa nije, ne popravljio ga ponovo, znači nije mu ništa, ništa mu nije, sve u redu, znači šta je tu je, koči, ugasi mašinu, halo, neće ljudi motor da se ugasi, dobro, e sad idemo jedna slika, lagano, ptičica, ajmo hop, dobar, to je to. Ovo ćemo, znači, odmah sad da objavimo auto na prodaju, ajmo, znači, samo mi ovo ostalo, Mercedes, C, Coupe, AMG,
AMG, kaže Kobayagi, vidlo AMG, a nije, šalim se. Znači, mene je auto izašlo 66.000 i plus 3.500, ovo što sam ga popravljio i radio, znači stavit ćemo, brate moj, pa 90.000. 90.000 ide on iste sekunde, jel može, a što ne mogli, znači laganini. E sad, želim još nešto da uradim, znači ja bukvalno sad mogu svoj salon da, svoj salon mogu da proširim, znači ako želim, znači sad ne znam šta da vam kažem, da li želim, da li ne želim, ili možda prvo da sredim ovu ogradu, znači želim ovu ogradu da stavim onaj 10.000, to sam uradio, ajmo dalje, unutra bi mogao nešto realno da uradim, evo barem ove zidove, znači da promijenimo boju, ali iskreno nema ništa ovdje specijalno, braću. Evo ovo ćemo da stavimo, što da ne, okej, šta sad, znači mogli bi i ovo ovdje da mijenjamo. I ovdje nije ništa specijalno, ali evo stavit ćemo ovo 3.000, joj brate moj, ja kontam da bacam pare, ali nema veze. I sad šta bi mogao da uradim, mogao bi brate moj, evo ovdje ovaj ležeć policaja zastavim, znači to je to, laganini. Međutim, da li da sad upgradeujem, znači ovaj svoj ofis za 200.000, stvarno ne znam, znači o tome ću još da razmislim. Dobro, napišite mi, evo vi dole u komentarima, napišite, djeci baba, pa ovo auto je tebe čekalo, e, vjeruj ti meni, tebe je čekalo, nema šta razmišljati, znači kupuj, doviđenja, ćao, pozdrav, pozdrav brate, joj, dobro ljudi, sad izgleda ovo, sad ovo izgleda perfektno, mada možda mi je previše ovdje sad zelenula, ali nema problema, vrijeme je da se ide, braćo moja, znači na aukcije, joj, aukcije su i završene, jao, zeznuo sam se, da li radi car market, molim te mi reći da radi, jel radi, ne radi, žao mi je, idemo, znači u komšilug, da vidimo da nema tamo slučajno nekih auta, ok, imamo tu kamion, da li da kupim kamion, ljudi? Da li da kupim kamion, ali bez zezanja, kupit ćemo kamion, znači neću ništa da radim na kamionu, samo ću da ga kupim, gdje se rođena, koliko je para, koliko je para, pa ovo je jeftino, au, ovo je stvarno jeftino, evo ovako ćemo, 5.000, jel hoćeš, hoćeš, nećeš, nećeš, hajde molim te, to je to, kupio sam kamion ljudi. Ovo ćemo kamionče da pošaljimo direktno tamo pred ofis i bukvalno, ali sad kad skontam, znači ovo je žali bože para, ne vezi i vremena, znači kupit ćemo, sad ću da prodam odmah kamion, neću ništa da mu radim, znači neću ni slike čak da objavim, u stvari hoću sliku, što neću, znači sliku ću da objavim lagano. Ajmo, gledaj kamiona, kamion je perfektan, znači, koji je ovo kamion? Ovo je, ja ću da napišem da je man, a možda nije vidlo mana, nema veze. Okej, ne mogu, moram da ga utjeram u dvorište, brate moj, jao. Jao, joj, koliko je masivan ovaj kamion, brate moj, a koliko zapravo ne ide. Au, ljudi moji, hop, koči, dobar. Dobar, izađi iz auta, e, sad ja mislim da mogu da ga prodam, samo sekunda, ajmo ovako, web page, dobar. Onda ovo, dobro, i stavit ćemo ovdje man u OK stanju. Man u OK stanju, ide jedna slika, gdje je slika, evo je, to je to, i stavit ćemo, pa evo, 15.000 dolara, jel može, jel nije to previše ljudi, a? 15.000 dolara, to je to, superiška. Piše mi da mi je ofis prljav, znači da je neuredan, međutim ja ovdje ne vidim nigdje smeća, ja bih rekao da je ovo neki bug, možda ne bi bilo loše da odim kući da prespavam, znači čisto kako bi ovaj prošao dan, razumiješ, i kako bi možda konačno proradio, znači mislim konačno proradila autopijaca. Ok, još malo, e, ne mogu da vjerujem, pogledajte ovo, imam skoro milijun, a živim u kontejneru bukvalno, znači ovo moram da promijenim pod hitno. Dobro jutro, dobro jutro. Znači, autopijaca je otvorena, autopijaca je otvorena, tako da idemo da vidimo šta tamo ima zanimljivo. Jao, evo Porsche, evo svega, ja pogledajte Porsche, ima li još šta, ima li još šta, jao, mogu da kupim i ovo čak, ljudi moj. Oh, Audi, znači Audi Halo R8, ako me razumiješ, znači on je jak životom, ajde molim te za 500.000 ga prodaj, znači 500.000 ko meni, brate moj, jel može, nemoj, halo, rec da je dobro, to je to, super, ljudi moji, halo, pogledajte ovo, kako sam ja auto kupio, pa molim vas, ovo auto vozimo dok će, dotad, ajde da vidimo koliko je Porsche para, ljudi, ovo je GG, kupuj mi Porschea. Au, brate moj, pa ovo je stvarno vrh vrhova, znači kupio sam Porschea, Audija, R8-icu i Laganini, u stvari nisam još kupio, znači ajde ovako, molim te mi reci da hoćeš, pristani, halo, nemoj, molim te, pa što to, evo 150.000, jel može 150.000? Neće 150.000, joj ljudi moji, da li da kupujem ovo, da li mi vrijedi kupovat, znači,
Pa i ja kretin sam baš onako snizio da valja, ajde da vidim ovu ekspertizu sam platio. E sad, special ID, kako sad ovo, aha, 20, 21, k, jel tako? Ček, okej, da vidimo, znači kupio sam ekspertizu, da li ovo vrijedi, braćo moja, ja stvarno ne znam, ovo po prvi put radim. Okej, halo, šta je ovo? Plate number, dobro, dobro, okej, šta sam sad uradio, mislim da nisam ništa, žali bože para. Čekaj, neće ovo da se lista ljudi, a, moram ovako, uhu, jo ljudi moji, što je najjače, ovo je stvarno sve u redu s autom, bral. Sve u redu s autom, ajde, prelistaj se report, okej, dobro, izgleda da ne znam sad, ajde kupću ja ovo, imam par, znači kupio sam Porsche i njeg ću da pošaljem, znači direktno tamo, idemo sad nazad, jao, braćo, znači, ostalo mi je samo 40.000, nema problema, šute, nikom ništa ne govorite, bit će sve u redu, zato onaj Audi ide za milion, jel neko došao da vidio, vidi gdje mi je smeće, ovdje mi ispod smeće, nije ovo smeće, ovo je, jao, halo, pa ovo šta ćeš u kamionu, pala? Šta ćeš u kamionu? Daj koliko god hoćeš para, sam ga vozi. Evo ti, znači vozi ga, ništa me ne interesuje. Evo smeće, okej, ovo sam očistio, evo i ovdje jedno smeće. Dobro. I ovog Porsche, znači on je uredan, sve je u redu s njim. Prvo ćemo Porsche da stavimo na prodaju. Lagano, u sljedećoj epizodi, joj dobro je, pa može auto sad da prođi kroz ovo, u sljedećoj epizodi ljudi moji kupujem auto za sebe, jel može, znači auto za sebe kupujem, ajmo ovako, slikaj, lagano, idemo odmah, Porsche ćemo da stavimo za, pa zna, ne znam nija, Porsche, znači tip top, znači nov. To je to, pa lagano, legendarna objava. Okej, gdje je sad taj Porsche? Evo ga, laganini. I stavit ćemo cijenu 350.000, jel može? A, nije previše, ja se nadam da nije. Okej, ajde sad da vidimo šta je sa Audijem. Nadam se samo da je sa Audijem sve u redu, pošto realno kad pogledam, Burazer mi dobro spustio cijenu. Halo, gdje mi auto, ljudi, braću, nemam Audija, halo. Desila je se neka prevara, ovo je i više nego očigledno, braćo moja. Nema mi Audija, halo. Prijatelj, jao, pa Audi mi je ostao tamo bolan, ja sam i ja budala. Ja sam rekao da ću s Audijem ići kući, jao, dobro sam se sjetio. Jao, molim te da si tu, ja sam njeg kupio, ja sam njeg platio. E, halo, evo ga, dobro je, znači, Burazeru nije mi svejedno bilo. Jao, brate moj. Au ljudi moji, pogledajte ovo, molim vas, pa pogledajte ovo, braćo moja, koja je ovo makina. Znači, ovo ide životom, brate moj. Opa, ajmo malo da zadriftamo, laganini, drifta, znači, drifta da valja. Okej, da li da sad svratim, znači, u red bar, da probam na onom čudu da uzmem neke pare. Okej, Šone, ja mislim da ti trebao putem da ideš. Znači, putem normalnim asfaltiranim, razumiješ, a ne se previše zezat. Hop, hop. Jao, koč, dobro je, tu smo. Ajmo malo u red bar, samo da daj jednu ruku, odigram i to, evo, ostavit ću auto ovdje. Nemoj da si gdje oršlo, znači, nadam se samo da ga niko neće ukrast. Kako je ljudno, jest dobar, ej, samo došao da bacim jednu ruku i to. Hop, ajmo 20.000 odmah. Molim te, osmica, dobro. Desetka, jao, hit. To je to, idealno, braćo, nemoj samo da on hita sa 21. Ajde, halo. Pobjeda 40.000, hvala lijepo, doviđenja ljudi moji, znači 20.000 profita, nikad brže, nikad bolje, ako me razumijete, još imam itekako auto tu, razumiješ, znači pogledaj ovo prijatelju, velika bi sramota bila kad ja ne bi oprao ovo auto, razumiješ, znači halo, pogledaj ti auto kako izgleda i da ne bude čisto, pa to nema smisla, znači nikakvog, nema veze, ovo će sad na brzinu da se opere i vozim ga direktno tamo pred ofis, znači kontam da ne treba kod mehančara, znači 100%. To je sve u redu, ako nešto nije, bože moj, stavit ću ovo auto ni manje ni više nego 1 milion, znači 1 milion ću da stavim cijenu ovog auta, da li ću ga uspjeti prodati za te pare, iskreno ne vjerujem, ali nema veze, ajmo Rickverts, laganini, ajmo polako, opa, ljudi, bukvalno je se ovo auto pojavilo, vidjeli ste i sam, znači nije se nikakva šteta pojavila. Okej, dobro, i evo mene bukvalno ovdje pred svojom firmom, znači pred svojim autosalonom i tamo je neka mušterija, da li to znači da ću ja da prodam ovo auto, znači mislim ovog Porschea, ajmo ovo lagano, ovdje parkiraj lijepo, super, ugasi vozilo i to je to. Okej, da vidimo, zdravo ljudno, kako je, znači Porsche 100% uredan, sve u redu, 350.000, halo,
U 245.000, u brate moj, pa iskreno ne mogu ti dati za te pare. Znači za te pare, mislim uzeo sam i onu ekspertizu, ispitao sam auto, daj 300.000 i vozi ga. Hoćeš, hoćeš, nećeš. Au, brate moj, ne mogu ti prodati, žao mi je, ljudi, ljudi, moji ljudski, braćo moja, okej, okay, u novi mušterije. Zdravo ljudno, kako je, kako je, ajde ti je, daj barem 300.000. 300.000, au, brate moj, jao ljudi moj. Jao ljudi moj, daj 280.000 i vozi ga, ajde molim te, 280.000 i vozi ga, to je to, to je to, hvala lijepo, hvala lijepo, sad je vrijeme da slikamo ovog Audija, ljudi moji, ide Audi životom, save, hop jedna slika, hop druga slika, i ovamo ćemo ovako, znači jednu fancy šmancy sličicu da opčimo, razumiješ, ok, Audi, Audi, Audi R8, tako je, nov, nov, dobar, dobar, i sad idemo, znači, joj, brate, ja ne mogu da se ovdje, znači, između, mislim, ne mogu da vidim u ovim slikama koji auto, nekako slike previše tamne, najiskrenije, okej, ovo je, evo, ova slika, dobro, ja mislim da je to realno dosta, jel to auto, ljudi, ja mislim da jest, čekaj, valjda je to, čovječe, stan sekund, da ovo izbrišim, znači, brzinski, hop, sad ćemo ponovo da slikamo auto, jedna slika, to je to, druga slika, dobar, baš su slike onako tamne, brate moj, znači, baš su slike onako tamne, Audi R8, dobar, stavimo cijenu, 1, 2, 3, znači, milion, hop, stavim na prodaju, i to je to, ljudi moji, pogledajte auta. A ja ću sad da uradim sljedeće, obratite pažnju, idemo na upgrade i ipak ću, znači, u ovom videu da otključam Office 2. Znači, to je to. Dao sam $200.000, ali zato pogledajte sad koliko je veći Šonadinov auto salon. Pa molim vas, ljudi, ajmo jedan GG dole u komentarima. Hashtag skriveni kod dole u komentarima. Napišite i dobit ćete srce na komentar. Evo prve mušterije za ovo vozilo, pa da li je moguće, rođena, djec ti meni, kako si, znači što se auto tiče, stvarno je sve u redu, evo $1.000.000 ti meni daš milion, halo, šta 623.000, šta 623.000, slušaj, realno, svjestan sam ja, ljudi, da ne mogu da profitiram bukvalno duple pare na ovom autu, ali na primjer mogu da dobijem jedno 200.000 da napravim profita, to je to, lagano, ljudi, $844.000. A šta bi ove pare mogle da znači, pa vidjet ćete to u sljedećoj epizodi, znači u petoj epizodi, brate moji. Uglavnom, hvala vam puno što ste gledali i ovaj video, like, share, subscribe, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Boj!